prvi put sam došao u dodir sa naukom kroz neke naučne onako setove za hemiju gde dobijete neke kao instrukcije, uputstvo i aparaturu. I vi sad tu izvodite neke eksperimente i sad vi ste tu potpuno ono, uloženi i mentalno i psihički i sve. Ali mislim da je taj proces čitavog tog naučnog nekog razmišljanja počeo dosta ranije i da je, ne znam, ne mogu da kažem ono, od uvek mi išlo naučno i kritično razmišljanje, nego jednostavno sam uvek kad sam se igrao, igrao sam se, ne znam, sa Lego kockicama, ne znam, pravio neke ludosti ili sam, uglavnom nekako, nisam koristio igračke kako su namijenjene da se koriste, nego sam nekako uvek pravio nešto, uvek sam samostalno nešto osmišljao. Neke tako nagrade koje su meni ono, drage su. Naprijed, bila mi jako draga prošle godine prva nagrada na državnom ovdje, kada sam tek došao, onako, to mi je opet malo vratilo ego u neki balans, pošto je bio onako baš rasut kad sam tek došao. I to me onako ustabililo baš. I to je ujedno bio i plasman na drugu Balkanijadu na kojoj sam učestvovao i to mi je jako drago takmičenje. Doduše za mlađe takmičare, ali sad ne mogu ja da ih rangiram po nekoj važnosti. Meni je važno. I recimo ta dva takmičenja bih izdvojio, ali naravno bilo je dosta takmičenja koja su uporedo išla, naravno ne manje bitna, ali koja su nekako brže prolazila u poređenju sa ovima, pa možda mi su zato ostavila toliko upečatljiv utisak na mene. Kako uskladiti sve i biti što bolji u svemu? To je jedno dobro pitanje. Ja smatram da je skoro nemoguće. I neću da lažem, ja imam beskonačno mnogo podbačaja u tim sporednim, malo je nezahvalno reći, aktivnostima, ali da, na primjer, pripreme za takmičenje do nekog nivoa su kao ajde, sporedna aktivnost, recimo sad, dva dnevno, nešto pogledaš usput. Ali na nekom najvišem nivou na olimpijadama i na nekim ozbiljnim takmičenjima to postane maltene kao posao, onako svakodnevno, samo preporučljivo je da se radi svakodnevno i da se čita i teorija i literatura i da se rade zadaci i to oduzima mnogo, mnogo vremena. I pored toga što oduzima mnogo vremena, zna da iscrpi to neko logičko i postepeno razmišljanje. I sada često vidim da nisam u mogućnosti da učim posle nekog dela pripreme. Ne. I to je onda dosta veliki problem. Pogotovo sad u trećem razredu, ne znam, kad sam dobio biologiju i tako nešto. Nije sad ja da se žalim na predmet specifično, ali jednostavno je drugačije koncipiran nekako i stekao sam utisak da je na srednjoškolskom nivou ovom koji mi radimo maltene totalno baziran na samo memorizaciji nekih činjenica, a da je to meni jedan mrži način učenja. Tako da, bilo je dosta, mislim, stresno, da li je prava reč, ne znam ja šta je još stres, verovatno, ali u ovom mom dosadašnjem iskustvu je bilo krajnje neprijatno, ali izborio sam se i zadovoljan sam svojim uspehom. Koliko sam radio komparativno, to je sasvim dobro. Ali da, ne znam, ja sam možda ja imam specifično svoj neki stav i svoj neki doživljaj, ali bio sam pod dosta stresa.
i u pripremama za takmičenja, ali ne nužno zato što sam se ja plašio sad ili mislio da ću da ono, izneverim nekoga ili nešto ako ne postignem određen rezultat, nego čisto konstantno imate taj oblak neki koji visi nad vama, da morate da završite nešto, niste sigurni šta morate da završite, ali samo morate da završite i školu i takmičenje, onako je baš oko mene bilo mračno. Ali sad, na primjer, na raspustu, kada su mi te okolne neke obavezice odstranjene, ja opet isto radim, ali sam više fokusiran na nauku, na fiziku i mogu da idem i da održim i dobre odnose sa porodicom i sa prijateljima i da radim ono što me zanima. Ne moram, jednostavno neki teret mi je spao kako je krenuo raspust. Nije sad zato što ću ja da odmaram beskonačno onako, nego zato što mogu preciznije i sistematičnije da radim stvari koje bih i inače radio. Za neku najbližu budućnost, možda sam malo rano ušao u te vode, ali sam odabrao mentora za maturski rad. Recimo, dr. Dragoljub Gočanin, da ga ovom prilikom spomenem. I planiram da radim rad na temu opšte relativnosti. Sad to je još dosta ugrubo, onako skicirano, ne znam šta ću da radim, ali učim polako. I još jedna onako bitnija stvar koja treba da se dogodi, a to su prijave za fakultete strane. To traje negde do oktobra za ove evropske fakultete, sredina oktobra. A za Ameriku i to nisam siguran do kad, traje malo duže nešto, recimo do januara. I to zahtjeva dosta rada. I pošto nije standardna prijava u smislu da, ne znam, imate neki test i sad vi odradite to i kao wow, sve si uradio, primljen si, nije tako, nego moraš da pišeš eseje na neke čudne teme i da uspeš da posložiš koherentno svoje misli i da se vidi tu neka linija i pitanja kojom ti misliš i da oni uspeju da procene da si ti dobar fit, što bi oni rekli. Ali da, to mi je sad za neku bližu budućnost, znači da napišem neku pristojnu prijavicu i da na raspustu odradim što više, što veći onako grumen posla da odbijem za maturski. A recimo, kada bi me primili na te neke fakultete, uz pretpostavku da će da me prime, za neku dalju malo budućnost, to mislim nije to ništa specijalno daleko, to je godina, možda dvije. I da, želim da upišem neki prestižan fakultet, to mi je cilj, da nekako da upoznam neke ljude i profesore tu i da jednostavno stvorim neki precizniji, malo više isprofilisan plan kako ću da se krećem kroz obrazovanje naučiti. A do tad, da naučim što više stvari sa fakulteta, da bih imao vremena za neki naučno-istraživački rad. Preporučio bih mladima da se što ranije upoznaju sa realnošću situacije, a to je da makar do sada koliki sam kontakt imao sa ljudima, da ne postoji nivo inteligencije koji te ne obavezuje da ne radiš. Kao, ne postoji dovoljno pametan čovjek da samo može da bude bačen u situaciju i da bude najbolji. To je nerealno. Naravno, nekome će biti lakše. Ja mislim da je veći dar da možeš da radiš i da ti bude zanimljivo ono što radiš na duge staze i da si uporan
u smislu da ne odustaješ, jer sve češće i češće će da ti nailaze problemi za koje nemaš ti odgovor na kraju knjige da pogledaš. To su ozbiljni problemi koje ne znaš da su tačni kad ih ono, rešiš. I treba samo da izgrade naviku da rade svakodnevno. Nadam se da je to, da to nije, da ne tražim mnogo od njih. Ne treba nikada posustaju i da idu onom, onim lakim putem kao ma nije ovo za mene, nikad meni matematika nije išla od ruke jer ne postoji nikom kome je išla od ruke kao niko se nije rodio naučen. Ono, ne može ništa da se postigne bez rada. I opet i to kliše, ali to je najistinitiji kliše ikad. Tako da preporučio bih im da što pre nogama dotaknu tlo i da počnu da rade što ranije. We'll be right back.